Molim, izvolite. Za mene kao i uvek. Ja sam nova, ne znam šta naručujete. A dokle će da vas menjaju, jel? Piši ovako. Tri pasulja. Tri salate. Kilo vina. Štrucu leba. Feferone. Alevu papriku. I pasulje da mi se donose jedan po jedan. A gospodin? Ja prazan sendvič. Prazan? Kako prazan? Dva pačka leba, unutra ništa. Molim.